Nezavisni sindikat javnih službi Srbije okuplja znači sve granske sindikate koji dobijaju plate sa budžeta zdravstva, prosvetu, kulturu, državnu upravu, vojsku, policiju i imamo dva udruženja. To je Udruženje nezaposlenih koje broji preko 100.000 članova i nezavisno udruženje penzionera. Danas smo ovde u Pirotu gde formiramo opštinski odbor nezavisnog udruženja penzionera koje izuzetno dobro funkcioniše. Mnogi se pitaju koji su naši zajednički interesi, pa naravno da imamo, jer nažalost država Srbija nema stabilan penzioni sistem i dobar deo penzija se finansira iz budžeta, a isto dakle dobijamo i mi plate i interes nam je da se to na najbolji mogući način uredi kako bi oni redovno imali mirnu starost, a i mi koji smo zaposleni na budžetu da dobijamo redovno plate. Znači upravo to je ono što nas veže i došli smo danas da im pomognemo da maksimalno poboljšaju i sami nešto učinje za poboljšanje svog položaja. Ovde ima puno interesenata da budu članovi tog novog udruženja. Družićete se danas sa njima, ali šta je ono što bi oni morali na samom početku da urade? Eto neki vaš savet njima kada se osnivaju već. Pa moraju prvo da shvate da nikakva prava i ništa se ne poklanja, za sve se moraju boriti. To je nešto što sam naučio ceo život, pre svega prosvetni radnik sam i znate da smo mi vrlo često i počinjemo školske godine štrajkovima, nikad nijedno pravo nam niko nije poklonio, za sve smo morali da se izborimo. Tako i za neku socijalnu pravdu koja je i te kako neophodna i penzionerima, pre svega kod povećanja penzija, kod vraćanja uzeto, kod raspona penzija, za to se treba izboriti. Jer jedno ovde je definitivno jedan mali broj uživa neke privilegije u odnosu na jednu većinu koja je na ivici egzistencije.